Dobro večer, vi gledate Nacionalni dnevnik Pink televizije. Ja sam Aleksandra Ivanović. Moje ime je Drago Jovanović, a ovo su vesti dana. Dobro večer, gledate Nacionalni dnevnik za petak 9. januar. Ja sam Tanja Rađenović. Ja sam Slavko Beleslin, dobro večer i sa moje strane. Evo što je 9. dan januara doneo. Mađarska, Nemačka i Austrija snabdevaju Srbiju gasom. Počelo grejanje. U Evropu još nije pušten gas jer ruski Gazprom i ukrajinski Naftogas ne mogu da se dogovore ko će biti posmatrači. Jedinstvenost, solidarnost i kontinuitet biće principi vlade za borbu protiv krize. Izrael odbija da prekine vojnu ofanzivu u oblasti Gaze uprkos rezoluciji Saveta bezbednosti o obustavi vatre. Predstavnik Evropske unije Peter Fejt predlaže da počne primjena Ban Ki-moonovog plana za Kosovo. U prestonici prilično hladno, napolju je -8 stepeni. Izuzetno hladno, bar za moj ukus. Jovana Pešić će nam reći kako će vreme biti narednih dana. Pa dobro, Jovana, hoće li biti malo toplije? Ja znam da svi jedva čekaju to toplije vreme, a u narednim danima možemo i očekivati toplije vreme. Sutra će se širom Evrope zadržati maglovito i tmurno vreme. Hvala što ste bili sa nama, budite uz nas i sutra uveče. Prijetno i doviđenja. Doviđenja.